Poštovani gledalci, idemo u nastavku emisije, razgovaramo o IPARD-u, ali na jedan sasvim novi način sa pravim čovekom broj 2. Jedan je bio, naravno, gospodin Radat, njega ste čuli u prethodnim emisijama, on je najavio, a sada ovdje sa nama gospodin Janjatović, pomoćnik ministra poljoprivrede, dakle, pravi sagovornik za informaciju IPARD. I ono što mi želimo sada je da kažemo, jeste Evropa iskomplikovala, jeste Evropa traži dokumentaciju, mi smo to rekli, mi to priznajemo, mi to upozoravamo, oni su takvi kakvi su, mi ne možemo na to da utičemo, dakle oni su odredili pravila konkursa, ali želimo, gospodine Janjatoviću, da objasnimo ljudima, daj što više naših da konkuriše, daj da iskoristimo te pare, jer ako ne iskoristimo to, ide. I iz tih razloga, prvo hvala što ste došli. Hvala vam što ste me pozvali. Moramo da budemo ekspeditivni. Nemamo dovoljno vremena, a imamo puno pitanja. Dakle, recite nam ovako. IPARD, prvo, da li mora agencija da podnosi dokumentaciju ili može sam da uradi poljoprivrednik? Apsolutno ne. Poljoprivrednik može sam da to uradi uz konsultaciju primarno sa poljoprivrednom stručnom službom, sa kolegama iz opština, opštinskih struktura zaduženih za poljoprivredu, su oni dobili tu obuku. I naravno, koliko mu je potrebna eksterna pomoć, da, i ti troškovi se refundiraju. Refundiraju. To plaća praktično Evropa, agencijama. Pa ja ne bih nazvao agencijama, znači pružaocima usluga, znači vezano kako za... Kako god, ali može da bude i da to, može on sam, recimo, tako, sam da, da može da nađe nekog pismenog da napiše taj biznis plan. To nije, ne znam kakav plan, jer te, gospodin Janjatović. Nije uopšte. Jer nećete mnogo tu da zatežete oko tih planova. Ne, stvar je da on ima svoju strategiju šta on hoće da uradi u svom gazdinstvu. Šta su mu prihodi, rashodi, koji mu je plan razvoja za naredni period. I to je bitno. Znači da se taj plan predstavi i da se realno kaže šta je ono što on hoće da investira i na koji način će da to finansira, i to nije ništa posebno. Nije neki bauk baš nenormalni ovako što bi se rekao. Ne. Recite mi jednu veoma važnu stvar. Vezanost, tu imamo malih nedomica, vezanost površina zemlje naspram tog biznis plana, naspram onoga što se traži. Sad su trenutno aktivni i konkursi za traktore i za priključne mašine, je li tako? Jeste. Opremu, mehanizaciju i priključne mašine, da. Kako to ide sa zemljištem? Koliko meni zemlje treba? Pa pazite, zavisi od sektora u kom se konkuriše. Znači imamo sektore žitarice, industrijsko bilje, kao jedan sektor. Imamo drugi sektor proizvodnja voća i povrća, proizvodnja mleka i mesa. I to je to. Znači u zavisnosti od toga, površine imamo za žitarice, industrijsko bilje i za voće i povrće. Pa koliko? Zašto? Koliko mi treba za žitarice, koliko za industrijsko? Pa evo ovako, znači to je od 2 do 50 hektara, znači u žitaricama i industrijskim bilju je moguće konkurisati za traktor. Mehanizacija, oprema 2 do 50 hektara ide u nacionalnim merama. Znači preko 50 hektara, 50 do 100 hektara većih proizvođača, oni mogu i za mehanizaciju i za skladište. Čekajte samo malo. Znači od 2 do 50 hektara ide za šta? Za traktore? Traktori i skladišni kapaciteti. I skladišni kapaciteti. Tako je. Ali znači idu traktori. Ako imam 20 hektara svoje zemlje, na moje ime, jedan na jedan, bavim se ratarstvom, mogu da konkurišem za traktor? Naravno da možete, ali možete opravdati investiciju, znači kroz biznis plan. Pa dobro, recimo, ako, znači, tamo u biznis planu navodim koliko mi treba za oranje, koliko koristim traktori i tako dalje. Znači da ne predimenzioniram. Ali znači mogu od 2 do 50 hektara mogu da konkurišem za traktor? Jeste, naravno. Pa bilo je malo nekih nedumica oko toga. A dobro, a šta je sa voćem i povrćem? Sa voćem i povrćem također, pišu pravilnik, od veličine poseda, površina, zavisi snaga traktora. Znači tamo je dimenzionisano, znači da ne može čovjek sa određenim brojem hektora da predimenzioniše. Dajte nam neki primjer. Pa evo vam primjer konkretno, sad ću vam reći odmah. Znači vezano za voće i povrće, sektor voća. Ajde, voće može. Evo ovako, do 60 kW ima upisane površine pod proizvodom voća od 2 do 10 hektara. Od 2 do 10 hektara? Tako je. Za 60 kW traktor, to je 6 kW, to je oko 80 konja, tako je. 50, tako je. 10 do 50 hektara, 80 kW, 50 do 100 hektara. Znači nema veze, ali ima manje od 60 kW traktor, ne? Za voćarstvo ovdje nije predviđeno, za ove ostale ima tačno precizno navedeno. Da, ali znači 60 kW, znači od 2 do 10. Recimo u sektoru povrća ima do 40 kW od 0,5 do 2 hektara. Od 0,5 znači, do 2 hektara. Tako je. Znači može recimo čovjek sa pola hektara plastenika da konkuriše za tako traktor. Je, tako može. Tako je. Pa dobro, dobro što ste nam to razjasnili, malo se znači, pričalo se svašta. Znači to je vezano za plasteničku proizvodnju. Za proizvodnju na otvorenom je od 3 do 50, mislim da je, hektara otvorenog prostora pod povrćem. Znači i oni mogu tamo da konkuriše. Dobro, šta je sve potrebna dokumentacija? Samo ovako da to razjasnimo. Pa imate opšte
uslove koje su potrebne za konkurisanje i posebne, to jest specifične za sektore. Kod opštih uslova oni su obavezni, da su izmjerene obaveze poreske, da je registrovano poljoprivredno gazdinstvo, znači da podnese biznis plan, da ima tri ponude znači za predmet investiranja. I onih još imaš, od opštih uslova još dosta stvari, znači da je ovaj zemlja u vlasništvu ili zakupu do 10 godina, to jest na 10 godina. Na 10 znači, godina. A koliko može da bude star taj ugovor o zakupu? Pa on mora da bude napravljen. Može sad se napravi ugovor. Naravno da može. Može. Pa zato što je bilo priče da je 3 godine mora da bude star godine ugovor zakupa. To je po pitanju znači registrovanog poljoprivrednog gazdinstva. Znači to nema veze sa ugovorom zakupu. Znači biznis plan je taj koji potvrđuje ja sada imam 15 hektara, imam i ugovor na još 10-15, u sljedećoj sezoni krećem da obrađujem sve to. Da, jasno. Ali nisu ni ovo ni neki strašni hektari po onome što ste vi rekli. Znači, većina ljudi koji radi 20-30 hektara, dakle, možda dobije traktor u Vojvodini ko radi 2-3 hektara voće da konkuriše i tako dalje. Pa dobro, njima, to konkurisanje ništa ne košta, je li tako? Ne. Znači, postoje posle kriterijum za rangiranje, bilo je tu pitanja, znači, isto, znači, to je važno tamo videti ukoliko ima više zahteva od predviđenih sredstava. Mi pretpostavljamo da će to biti, ali nikako ne znamo dok se ne završi konkurs. Pa bilo bi dobro po Srbiju da bude što više zahteva, tako reći, da se to iskoristi. Pa bilo bi dobro, da. Jel te, to ako se ne iskoristi, to se vraćaju te pare? Pa u principu mi imamo fore, znači da troši. Nama je sada prioritet budžet iz 2015. Mi imamo tih 15 miliona plus naše učešće oko 20 miliona evra koje bi trebali da ugovorimo i da probamo da isplatimo do kraja ove godine. Da. Zato smo mi ovdje stavili opreme, mehanizacija, mera 1, to je primarna poljoprivredna. Da, kad se samo malo da razjasnimo to, kad ste rekli oprema mehanizacija, to može bude bilo šta, može bude atomizer, može bude setvospremač, može bude plug, može bude... Vidjet ćete u javnom pozivu, znači sad je u javnom pozivu je tačno definisano šta je to po sektorima u ovom prvom pozivu. Znači, to je oprema za pripremu zemljišta, za ove ostale sektore ima u javnom pozivu tačno. Sektor mlekarstva, jedan deo investicije, ili upravo zagrana plaća, ili treba da dobije odobrenje od Evropske komisije na osnovu referentnih cenovnika. I u ovom momentu je to malo uži izbor, ali u junu, julu, augustu postoje naredni pozivi gdje će ponovo biti konkurs. A to će biti pozivi za šta? Opet za mehanizaciju? Mehanizaciju plus izgradnje. A traktori će biti samo sada? Ne, traktori će se ponoviti isto. Opet, isto u junu, novi konkurs za traktore. Novi konkurs, vidjet ćemo da li će biti sada u junu, julu. Da. Najverovatnije da. Da. I to je onda opet, otprilike, bit će sličan budžet. Gospodine Janitoviću, kako vama to izgleda? Može li to običan čovjek da dobije? Pazite ovako, juče izašao vodič za korisnike na sajtu Uprave za agrarno plaćanje. Znači, treba pročitati vodič. Konkurs, javni poziv. Znači, može, ali ne treba žuriti. I mi to kažemo. Pa kako? Pa do kad je rok? Pa dobro, ali gledajte, mi smo tek započeli. Znači, ovo je svaki 6 mjeseci biti objavljen konkurs. Stvarno, znači ovo se ponavlja, nije ovo samo sad do 26. februara i gotovo. Nama je sad ovo, ovaj opis je bitno oprema mehanizacija zbog te programske 2015. Mi u julu, augustu, junu kad raspišemo konkurs, ćemo dvogodišnji budžet. Znači, jako puno para će biti na raspolaganju, relaksiranije uprava i bit će više mogućnosti za više korisnika da konkurišu. Znači, ovo je maratonska trka, nije ono sad za sad, sprint. Ali može to da se uradi, možda se dobije, da kažem, poljoprivrednik iz zapadne Srbije, poljoprivrednik iz Banata negde, radi 20 hektara zemlje, treba mu novi traktor. Pogotovo kriterijum i tamo, ukoliko bude manje sredstava, više zahteva, znači područje sa otežnim uslovima rada imaju prednost, mlađe 40 godina, žene, sektor proizvodnje mesa i mleka također je prioritet, znači ti sektori su... Ajde da kažemo, dati je prioritet i uslovi sa otežanim uslovima rada, mlađi poljoprivrednici, tako da je sve to vođeno računom. Da, pitanje za kraj za vas. Ti iz PSS-a. PSS-i mogu da budu veoma važni u ovoj priči, a mogu i da ne kažem da pokvare stvari. Je li ima tu volje, stvarno hoće, vi ste bili na tim obukama, hoće li oni da pomogu poljoprivrednicima? Je li se obrate njima? Evo sad smo imali sastanak sa direktorima i otprilike... Pa ste im malo rekli, da ne kažemo zapretili da mora da... Aktivirali su se, znači postavljaju pitanje Uprave za agrarna plaćanja, vraćaju promptno odgovore privrednicima. Malo je tu skepsa u narodu kod našeg običnog poljoprivrednika. Da li mogu, da li ne mogu, treba jako dobro dobiti informaciju. Oni mogu da daju informacije po pitanju konkursne dokumentacije i mnogo više po pitanju tehnologije i, ajde kažemo, nekih planova razvojnih gazdinstva. Jer to je jako važno da se sa njima iskonsultuju. Također i lokalne samouprave, da kažemo, ljudi koji su zaduženi za poljoprivredu, oni isto imaju sve informacije vezano za ove konkurse i za zahtjeve. I naravno, poljoprivrednici mogu poslati nama na e-mail pitanja.
pitanja bez problema. Znači, da li odgovarate stvarno na te mailove? Pa odgovara se. Ne, odlično, odlično. Ništa, hvala vam gospodine Janjitoviću, odlično što ste bili sad u emisiji, što smo ipak animirali malo ljude. Dakle, jeste da treba, mnogo je bilo lakše ono, ovi konkursi Ministarstva za mlade poljoprivrednike, za voćarske vinogradske traktore, to je bila, nije dobio ko nije hteo, što bi se reklo, ali to je bilo odlično. A ovo jeste teže, ali nije nemoguće. Apsolutno. Znači, moguće je i treba iskoristiti te pare koje su dobijene. Treba se dobro pripremiti, ukoliko ima vremena za ove pozive, da, ukoliko ne, nek se da, a gospodine, evo, kraj. Ako bude neko odbijen ovoj turi, da tako kažemo, do 26. februara, jel može da konkuriše posle avgust, jul, naravno, ostalo? Naravno. Može. Znači, može kod sva ta dokumentacija, može samo da se, znači, da se ponovi. I samo ponovo ide sa tom priču. Jeste, ali će jasno dobiti sliku zašto je odbijen administrativno. Oni opšti uslovi moraju da se kompletno ispoštuju. A posebni uslovi takođe, i onda ukoliko bude rangiranja, znači, bit će to transparentno, javno i vidjet će... To je važno, da bude javno. Hvala vam. Hvala na ovim korisnim informacijama. Odlične informacije, dakle, videli ste direktno iz Ministarstva poljoprivrede šta i kako. Jeste mnogo teža IPARD, ali može i ne košta ništa da probate, to je najvažnije. Dakle, nemojte da nastavite na priču agencija koja kažu ako dođeš kod nas, mi imamo vezu tamo, nema veze, nema, sve to transparentno. Dakle, to su samo priče, a uzimaju agencije velike pare. Možete i sami uz pomoć PSS-a, ako treba nešto i častite, ali to je sve sitnica naspram ovog što uzimaju agencije. U svakom slučaju ti ljudi će vam pomoći, nadamo se. Idemo dalje sa emisijom. Vrlo brzo, jedan čovek, evo, koji proizvodi, verovali ili ne, lički sir u centru Šumadije. Lički sir se inače pravi od kravljeg mleka, ali ga on pravi od kozjeg. Dakle, niti je kravlje, niti je lika, ali ukusan i dobar sir. Koze u Šumadiji. Kako početi priču o ljudima koji su u Srbiju prognani bez ičega i tu nisu postali socijalni slučajevi, nisu pali na teret državi, nego prave, stvaraju i proizvode lički sir od kozjeg mleka u srcu Šumadije. Fantastična priča, od svega dve koze čovek je napravio stado od u nekim momentima i do 100 koza. Sve kod ovih ljudi je specifično i zdravo, što ne znači da nema i nekakvih nevolja. I o nevoljama govorimo upravo, ipak zbog iznenadne promene u trajanju emitovanja emisije, usled objektivnih razloga, priču o tome čućete, nadamo se, u narednoj emisiji sledeće nedelje, a sada se vraćamo nazad u studio. Dragi gledalci, dakle, videli ste lepa priča iz srca Srbije, a mi sad idemo s malo drugačijim temama. Tema je, naravno, mehanizacija, ali ne prilog o turbinama, to ćete vidjeti kasnije, turbinama sa varijabilnom geometrijom, nešto potpuno novo. Što se tiče traktora, tema su tanjirače. Zapravo, izjave koje je gospodin Radovan Spasojević dao u našoj emisiji prošle nedelje, vezano za, pre svega, fiskalni rad.